Znači, uzmimo se pameti i u budućnosti, pa da li to bilo neko dobro vreme, da li to bilo neko loše vreme, bit će onako kako smo sami isprojektovali. Jer možemo da utičemo samo na budućnost. Prošlost je nešto što je bilo, što je prošlo, o tome možemo da pričamo, neki pričaju danima, neki pričaju godinama, ali jedino što možemo da menjamo, čak ne ni sadašnjost toliko, znači jedino na što možemo da utičemo i što možemo da menjamo, to je budućnost nas samih, naše dece, pa daj Bože i našeg naroda. Pitanje je uvek isto, dakle da objasnim onima koji nisu imali prilike da gledaju emisije sa Draganom Dejkovićem. On je, rekli smo, osnivač kompanije Golden Space, koja se zapravo bavi investicionim zlatom i u tom smislu treba uvek da se podsjetimo šta znači investiciono zlato, zašto to nije obično zlato. Ljudi misle, evo sad ću da imam ja štednju kod kuće, imam, ne znam, lančiće, one kajle, minđuše i ostalo, imam taj neki kućni nakit i to je ono što, da, što mi treba. Znači, ja imam zlato i zašto sad meni Dragan govori da ja treba da imam nekako investiciono zlato? Kakva je razlika? Hvala ti na tom pitanju, često to pričam našim klijentima. Investicija u zlato jeste dobra investicija, čak i u nakit. I mnogi ljudi investicijom u nakit, odnosno posjedovanjem nakita, su kupovali neke posebne situacije, da li je to u nekim vremenima krize, pa su morali da kupe hranu, lekove, čak nekad i slobodu. Da, to je ono kao... Nekad su menjali taj nakit. Pokušava da se skloni negde i onda skine nešto oko vrata što nosi da bi ga pustili da prođe i tako dalje. Ali ta investicija u nakit jeste dobra investicija, ali finansijski gledano nedovoljno dobra. O čemu se radi? Ja ću to da pojasnim u najkraćim crtama. Znači, nakit je legura. Označava se karatima i najčešće našim prostorima je nakit 14-karatni, ređe 18-karat. 14-karatni nakit nosi numeričku oznaku 585, to znači 58,5% zlata u tom nakitu. Hajmo ovako prostije, 100 grama nakita, zlatnog, svega ima 58,5 grama zlata u tom nakitu. Malo bolja opcija je onaj 18-karatni nakit, on nosi numeričku oznaku 750 i to znači 75% nakita u tom, zlata u tom nakitu 18.